Zdravo svima, moje ime je Biljana Vasev, dobro mi došli. Dobrodošli u još jedan video serijala Kupit ću, možda neću. To je video u kome pričamo o proizvodima koji su novi na tržištu, tiču se uglavnom šminke, kozmetike, a bit će nešto verovatno i od mode. Da krenemo sa proizvodima koje neću kupiti. Ovo je Lumsov Lip Jelly. Nekakav balzam za usne, boja je jako lepa, roze, baby roze i kaže da ostavlja određenu boju na usnama, međutim ja nisam za ove, da tako kažem, balzame gdje morate prstima da gurate unutra. Ja imam nokte, mislim nisu toliko dugi, međutim ništa gore nema kad mi se ono zavuče ispod i ja se to moram da čačkam. Mislim da nije nešto specijalno higijenski, a preferiram one u stiku, prosto su lakši za korištenje i upotrebu, a i ovaj košta 350 dinara, što mislim da je poprilično dosta. Sljedeći proizvod koji neću kupiti je BU Tropical Passion spray za telo. Ovaj je od 200 ml i novi su. Videla sam ih u DM-u, probala sam, imaju tester, probala sam. Ovaj konkretno Tropical Passion i nije loš, ima jedan plavi i još jedan, čini mi se 3 mirisa. Koštaju 580 dinara, a 200 ml. Šta znam, mislim da je cena malo visoka, što je i logično, čim je proizvod prvi put na tržištu, on je dosta skuplji, što je potpuno u redu. Međutim, za 200 ml, a sprej za telo nije parfem, međutim, s druge strane, imam dosta vonovih onih parfema, tako da, a opet 580 dinara je dosta za nešto što mi ne treba. Ajde tako da kažem. Gledam ja tako šta ima na Lilijevom sajtu i onda naiđe mi na ovom Afroditino Clean Face Hydra Tonic sredstvo, jelte, za čišćenje lica. Ima samo, verovali ili ne, 100 ml. Izgleda ovako, deluje prilično besno. Mislim, lepa bočica, sve to stvarno u redu. Ima, čini mi se kao neki krastavac, nešto anti-pollution protiv zagađenja, mislim anti-pollution, da mislite, za lice. I to je sve u suštini u redu. Jel vam rekao koliko će da košta? Košta 640 dinara. Ja smatram da je skupo za 100 ml. Sve ove, naročito što je tonik, ja tonike ne koristim, imam jedno veliko od Bifas, veliko, ono ogromno od 500 ml i njega nikako da počnem da koristim zato što me to prilično živcira. Kad kažem to, mislim na taj tonik, mislim da je taj korak u čišćenju ili da kažemo nezi lica malo previše, bar za mene, jer čistite uljem, recimo šminku, pa onda sljedeći korak, micelarna voda, prethodno ste se naravno već umili onim peelingom za lice, to je već, jelte, treći, ovo bi bio četvrti i onda krema peti. Ja smatram da je to stvarno previše, nema potrebe, naravno, ne mora da budu svi ovi kod svakog, mislim svi ovi koraci kod svakog, ali hoću da kažem, ako planirate da ga kupite, 640 dinara, ja ga neću kupiti, mislim da je mnogo za neki korak koji mi nešto specijalno ne treba. Ovo ste već verovatno vidjeli, Essence je izbacio neku novu svoju kolekciju, ova paletica se zove Crystal Power. Koštaće, to jest već košta 800 dinara. Da li vi vidite kako ona izgleda? Ajde da je malo uveličamo. Recimo ovako nešto. Pa, Essence i senke nije baš nešto dobra kombinacija. Essence u suštini ima bezvezne senke, da se mi razumemo. Ima naravno ponekad koji proizvod koji ubode da je dobar. Naprimer, one Metal Chrome pojedinačne single, da ih nazovemo senke, one su stvarno dobre, apsolutno. Međutim, senke uglavnom ne znaju da naprave. Pritom ove su, kako mi se čini, većina šimeraste, što može da bude dobra stvar, jer su šimeraste nekako izgleda lakše da se naprave. Pa prosto može biti da su dobre kvalitetom. Međutim, pogledajte te boje. Mislim, ako bi mene jedna interesovala, to bi bila ova plava i možda ova zelena. Pritom ova zelena deluje da je malo na žuto, što meni nije baš omiljeno. I to je to. Mislim da ima ovde nekako je malo na movi, pa
eto, možda bi ona bila interesantna, međutim da ja dam 800 dinara za neke senke koje me i nisu baš nešto fascinirale, a imam toliko divnih onih već koje imam u kolekciji. Ja lično neću da kupim, vi ako kupujete, što bi rekli, srećno, ali obavezno svočujte pre nego što kupite, nemojte online, nego uđite u Lily DM, probajte, ako vidite da su kremaste, kojim čudom, daj Bože da jesu, mada kažem vam, Essence i Catrice, to su dva brenda koji ne znaju da naprave senke, to je u stvari jedna ista fabrika, by the way, pa onda stoga i logično, a cene su prilično visoke za taj nekvalitet. Ajmo dalje. Sljedeće što neću kupiti je ovaj Gosh puder, tečni puder, kaže nijansa Natural, mislim nebitno, kaže da je Exceptional Wear Foundation i tako to, nebitno. Pod broj 1 neću kupiti zato što već imam u zalihama puder koji mi odgovara, to je jedna stvar, međutim i da nemam, ne bih ovaj kupila. Kao što sam već negdje rekla, ja smatram da je stvarno greška od Lilija što su uvezli Gosh, nemam ništa protiv, svaka čast, nego mislim, previše je skup za naše pojmove, to je jedna stvar. Druga stvar, šta je to što ima toliko exceptional, kao što kaže u nazivu, da bi ljude toliko privuklo da ga kupe po ovoj ceni? A ovaj puder košta na sniženju 1020 dinara. Dakle, puder ko puder, svaka čast, ali nema veze, ajde da spomenem nešto drugo. Imate karmine koji su preko 1000 dinara, imate senke koje su oko 1000, palete senki koje su oko 1500 dinara. Dakle, sve je već toliko viđeno. Znači, sve te neke bledunjave boje, nebitne, mislim, neko će reći, pa dobro, to su svakodnevne, nekome odgovaraju. Tačno, moguće da nekome odgovaraju, ali taj kome te boje odgovaraju, taj već ima to. Mislim, neće onda uzme da kupi kao sad Gosh 1500 dinara da da za neku paletu senki koju već, mislim, te boje već ima. I to je to. Mislim da je bez veze. Kažem vam, bolje da su uvezli bilo koji od brendova tipa Sleek, tipa BYS, možda W7, sva ta tri brenda su daleko bolja nego Gosh. Nikad nisam probala ništa od Gosha, da ne grešim dušu. Imala sam samo neku paleticu senki, da li je trio ili tako nešto, koju, daj Bože, i da sam probala, mislim, ne znam ni gde je kupih, mislim, negde ovako online, ali ništa da sam se fascinirala, pa da sam sad pojurila da kupim. Dakle, prosto smo uzeli puder kao jedan reprezentativni primer ovog brenda koji mislim da je zalutao u naše prodavnice. Sljedeće što imamo je nešto prilično interesantno, može se reći, a to je L'Orealov Carmine, ova najnovija kolekcija, Color Riche, jel te, Nudes, odnosno Nudes. Ova konkretno je nijansa broj 03 No Doubts. I sad ništa specijalno, prosto neka braunkasto bež, nego ima raznih nijansi nude, pa može čovjek da izabere. Kvalitetom mislim da mogu da budu dobri, ali su previše skupi. 1350 dinara trenutno bez nekog sniženja. Ovo je na, vidimo svi, sajt Lilija. Ja lično imam previše već ovakvih nijansi. Ajde, nijansa neka bi mogla da se nađe, pretpostavljam, ali imam dosta karmina koji već i sami čekaju da se probaju, pa mislim da bi bilo previše da ja dajem 1350 dinara za jedan novi karmin koji će da bude prilično sličan, barem 5 drugih karmina koje već imam. Mislim da ne treba ljudi bacaju novac, a da će da bude verovatno prilično brzo, tu negde oko nove godine, verujte, bit će na sniženju, nemojte da žurite, ako ste planirali da ga kupite, verujem da će da bude oko 800 sigurno, tu negde oko nove godine. Ajde se kladimo. Nastavljamo dalje u istom stilu, a to su opet tečni puderi, odnosno tečni puder marke Bourjois. Ovaj se zove Always Fabulous, puder za lice jelte, tečni. Ono što je meni bitno da vam kažem jeste da je ovaj puder košta na sniženju 1530 dinara. Znači, ja kupite 3 bočice
Oriflame-ovog dobrog, hajde da kažemo provereno dobrog i većini čini mi se korisnog i dobrostojećeg pudera tečnog, onaj Everlasting. Ja ga imam, kažem vam malo pre da sam napravila zalihe tog pudera i nije mi uopšte žao. Mislim, malo mi je žao što bih možda mogla da probam po neki drugi puder, recimo onaj Wet n Wild, ali sam i njega uzela pa ima vremena, neće baš da isteknem u rok. I onaj Oriflame-ov bih svakome preporučila stvarno onako toplo i od srca, što bi rekli. A ovaj je očigledno neki nov. Kaže da je Extreme Resist, always fabulous, sve je to super, verujem i da je poprilično dobar, ali meni ne treba. Da, i dosta je skup. I da mi treba, ne bih ga kupila. Sledeće što imam na spisku proizvoda koje neću kupiti je ovo ulje. To je sad ova neka nova, nazovimo kolekcija Distillery iz Avona. Ovo je ulje, kaže Purify Facial Oil. I ne samo to, imam još jedno takođe iz Avona, kad smo već tu, ajmo i njega. A to je ovo, možda ću pogrešiti kako se izgovara ime osobe, Justine Tissue, recimo. Oil Gold, neko zlatno ulje, kaže dermo ulje za lice i telo. Ajde da malo uveličamo, delo je ovako prilično besno i lepa reklama. Međutim, ja nešto nisam ljubitelj tih ulja za lice, mislim, nisam nikad ni koristila, pa hajde sad da ne kažem, a htela sam da kažem, ne treba mi, moja koža je masna i pretpostavljam da to ulje dodatno može samo da zamasti, odnosno dodatno bi ono negovalo, to je u redu, međutim, sa mojim prirodnim uljima pretpostavljam da bi se sukobilo i da ne bi bilo meni potrebno, pretpostavljam opet da je više i namenjeno za suvu kožu, pa da ne grešim dušu, ali ja hoću da kažem da je, eto, nešto od tih novih, ipak Avon novih proizvoda Avon lepo, fino izbacio i svaka čast i za ambalažu i sve, ali prosto to ulje nekako mislim da je previše petljanja oko tih ulja, pipavo previše, morate da pazite kako ćete da nanesete, šta ćete s tim, sve se onako umažete. Mislim, pričam iz iskustva sa onim uljima koja su za skidanje šminke. Šta znam, a prilično je skupo, nešto preko 2000, mislim 2,5 videh, nego sad zaboravih, ali kažem vam, nešto mislim da to nije baš toliko potrebno ljudima. Znam ja da je sada ovo moda pa sa ovim pipetama nešto se gubimo, mislim ono znate na Instagramu. I tako to, i svi mislimo da smo wow, ne znam šta. Kad stavimo ono kapikicu 2, mislim, shvatate me, nadam se. Hoću da kažem, previše skupo, verujem da je divno i sigurno divno miriše, ali naročito ja sa masnom kožom mislim da tu nemam šta da tražim. Ono što ćemo da stavimo na listu možda, pod broj 1, je ovaj Maybelline Carmine iz nove kolekcije Smoked Roses. Sve su tako na roze, na lila, na malo tamnije lila i na malo tamnije u stvari roze. Nisam ih svočovala, baš sam pre neki dan, u stvari ima, boga mi, nedelju dana, bila do DM-a i nije ih bilo. Kad onda sutradan vidim da su došli, jel te? Htela sam da ih svočujem, da imam bar neki utisak pa da vam kažem. Uglavnom ima jedna koja je konkretno baš onako roze lila i ako bih uzela bih, pretpostavljam, samo njega. Naravno, treba prvo da se vidi uživo kako izgleda. Koštaju 799,99, odnosno 800 dinara, to je ona njihova standardna cena kad izađu na tržište. Možda ću ga uzeti zato što će verovatno negde oko nove godine biti na onom prvom sniženju oko 519 dinara. Ako tako bude, i ako bude dobra boja, ali moram da svočam stvarno tamo, postoji velika šansa da ću ga uzeti, ali samo tu jednu nijansu, ne ništa više. Sledeće je ova paletica koja je isto na lila, bože, naravno. Zove se Midnight Orchid i koliko košta? 1546. A ono što je interesantno je da je od NYX-a. Ja od NYX-a nemam nikakve senke,
osim jedne koju ću da vam pokažem uskoro, kupila sam je negde na Limundu, pojedinačna single senka. Ova paletica deluje fina, jeste da ima i po koju brown bezveznu boju, možda 1 do 2, ajde, nema veze. Međutim, ima ove lepe, naročito ove 2-3 ovde na plavo, na lila boje, evo i vi ih lepo vidite. E sad, ja mislim da su ovo one palete koje su bile u Nixovoj radnji na Terazijama, pa pošto su se sada zatvorili, verovatno su se preraspodelili i reorganizovali, tako da ih možemo sad naći u Liliju za 1546 dinara. Ako budu na nekom sniženju i ako budem bila tako raspoložena, naravno prethodno prvo moram da svočujem, ništa ne kupujem, stvarno mi nije neophodno, zato i stoji u možda listi. Nije mi neophodno, lepe boje imam iz onih paleta sa AliExpressa, tako da prosto nije neophodno. A još nešto iz Avona, odnosno imam sad dosta iz Avona, od malo pre što smo spominjali ovu Distillery kolekciju, samo sad pričamo o noćnoj i dnevnoj kremi. Zapravo mislim da je, kako beše, dnevna je u obliku kreme, a noćna je kao neki gel, tako nešto. Možda možete da vidite. Mislim, bacit ćete pogled, ostavit ću dole ove linkove pa možete da pogledate. Šta znam, dosta su skupe, mislim 2500 da je jedna. I postoji šansa da probam, odnosno da kupim, da bih probala, samo u slučaju da bude na nekom finom sniženju i da to vredi. Iskreno, manje je verovatnoća da ću kupiti, ali ajde, stavila sam na ovu listu, prosto me interesuje, mislim da mogu da budu dobre, potencijalno dobre i da meni odgovaraju. Ovo može da je recimo na granici da možda, a možda i neću kupiti, ali ajde neka bude da smo je stavili. E sad, prelazimo na parfeme, odnosno na nešto što je velika verovatnoća i na granici sa listom proizvoda koje ću kupiti. Ovo je Maxima, parfem iz Avona, novi, evo ga u prošlom katalogu, čini mi se. U prošlom katalogu je koštao, nemam pojma, nešto 2570, slušajte, nikad prvu cenu ne jurite, niti kupujte. Znači, prva cena je uvek ona marketinška. E sad, da ja ovde nešto ne bih oborila. Ima ovde, što volim ove mirisne stranice, tako za te nove parfeme, gde vi stvarno možete da procenite da li vam se to sviđa ili ne. Ova, ne samo da je mirisna, nego imate kao ovde, kako se ovo zove, da odlepite, vidite, odlepite i sad je tu parfem. Ja sam ga omirisala. Predivan je, moćan, besan i opet moćan i besan. Znači, i bočica je onako prilično, stvarno, ipak na nivou. Nema ništa ljubičasto, što me malo iznenadilo da mi se sviđa. Šalim se, naravno, ima tu neku moćnu stvarno notu, mogu da vam pročitam, ako tu ima, kaže bla bla bla, notama plemenitog smilja, briljantne nektarine i neodoljivog arabijskog jasmina. Ima jasmin, on je ljubičast. Tačno sam znala, mora da ima nešto. Uglavnom, ovako je skup, ali ako ga nađem negde na Limundu ili kod neke Avon dame, postoji velika šansa da ću ga uzeti. Znam, malo pre sam rekla da imam već dovoljno zaliha, znam, imam, ali nekako, kad su ovako dobri parfemi, žao mi da ne uzmem. Mislim, žao mi da ne probam jer je dobar i koristim ih i baš mi se sviđaju i onda u tom smislu što i da ne uzmem, neće da propadne sigurno. Znači, kod mene parfemi koji mi se sviđaju ne propadaju. Idemo dalje sa Avonovim parfemima. Ovaj je Marie Corset. Imam ga ovde, sad ću da ga nađem. Gledajte koliko je dobra. Mislim, dobra bočica. Ja sam imala onaj prvi njihov običan, ne znam, prvi i Marie i nije mi se svidao, ali ovaj ima ovu mirisnu stranicu. Mislim da bi mi se svidao. Mislim, nije ovoliko jak kao ovaj Maxima, mislim, barem sa mirisne stranice ne mogu da kažem, ali čim je ovako ljubičanstven, vrlo moguće da će da mi se svidi i zato
će biti u ovoj listi možda. I šta mislite da je to posljednji parfem? O ne! U ovom prošlom katalogu je stvarno bilo dosta tih novih parfema i dosta ovih mirisnih stranica. Opet kažem, dobro je jer mogu lepo da odlučim i da procenim da li će da mi se svidi. Gledajte vi ovaj. Naravno, svi znamo već sada da Far Away je onaj originalni prvobitni moj, jedan od naj. Gledajte koliko je onako crn, besna ova bočica. Baš je moćan i baš je moćan. Znači, moćan je. Ja sam rekla da je moćan, da kažem još jednom. Divan je. Kaže, crna ribizla, vanila sa Madagaskara i crni mošus. Znači, kombinacija koju, mislim, ne treba zaobići kad sam ja u pitanju, to jest. Šta znam, čekat ću ga na nekom normalnom sniženju, na nekoj normalnoj ceni. Sad je ovde bio 1000, koliko beše negde vide, 1599. Biće on negde 700-800 dinara, pa ćemo da ga uhvatimo. Sljedeći proizvod iz Avona koji ću možda kupiti je ovaj novi Power Stay tečni ruž. Ako iole bilo koji kupim, to će biti naravno ovaj Overdrive Orchid, nešto orhideja, tako nešto. Sad ću probam da nađem, evo ga, nego već mi pada mrak pa se možda ne vidi. Ovaj, na njega sam mislila, mislim nije on baš lila, on je roze ljubičast, ali hajde da kažemo da bi bio meni inspirativan, jer je baš onako hladan podton i deluje da bi mi dobro stajao. Kvalitet ne znam, kažu, videh par videa, ljudi kažu da im se sviđa. To su uglavnom one crvene nijanse, mislim, te devojke koje su to pokazale. Ja crveno ne volim, ali može da bude da je dobar po kvalitetu, pa da uzmemo boju koja nam se sviđa. Sljedeći proizvod je isto iz Avona, nešto iz kolekcije Anew, neki serum sa vitaminom C. Videh ga čini mi se sad ovom katalogu, da je na nekom onako većem sniženju, tako da potencijalno meni interesantan proizvod. Znači, pošto je to serum sa vitaminom C, ne može da bude, mislim, nije krema, nema one neke dodatne sastojke koji bi meni možda ne odgovarali i zato, ako opet bude na nekom, kažem, sniženju, nema potrebe davati preko, ne znam, 700 dinara za ovo. Ne znam ni koliko je, možda je samo 50 ml, možda je mala bočica. Hoću da kažem, razmislit ću to dobro još jednom, ali zato i stoji na listi možda. Dakle, ako mi se učini odnos cene i kvaliteta, mislim kvalitet ne znam dok ga ne probam, ali hajde da kažemo cene i toga što dobijem ili barem mililitraže, postoji velika šansa da ću ga kupiti. Ako ne, nema ni veze, imam u zalihama svoju kremicu, zapravo nekoliko, tako da nije neki smak sveta. Sljedeće 3 palete imam, koje možemo da posmatramo kao jednu opciju, mada teško. Gledajte vi ovu. Ovo je od Revolution, naravno, samo da vidim, Forever Flawless Ice. Ice, dobro, znači imamo divne plave nijansice, ja sam ih već gledala i mislim, to je to. Dakle, ili ta, ili ova, doduše nije baš ili jer je ova skuplja, ova ima i više doduše boja, ovo je Maxi Reloaded Monster Mattes. Naravno, ovo su sve mat, ima ih 45 senki, nije loš. I pogledajte te boje, pa znate, mat, hladne. Mislim, nisu sve, ali ove lile su sve hladne. Divne su, pa još ima i ovih zelenih, pa ima nekih, dobro ima i žuta, ajde sad da mi ona nije neophodna, ali gledajte ovu koliko je luda, ova mint neka zelena, zeleno-plava, nemam pojma. Baš je divna, dakle 45 boja za 1630 dinara. I stavila sam u istu kategoriju zato što sve te boje manje više ja u stvari imam. Doduše više me one interesuju kao šimerasti jer bi njih stavljala na kapak ili ono kao eyeliner.
što sa mat senkama možete da uradite ako su one sa AliExpress, ako je ona Mia Wool paletica vrhunska, a ove druge ne znam, mislim, možda rizikujem previše, da vidim da li vi to vidite. Gledajte, ove su baš ljubičanstvene. I u suštini ova bi mogla da bude konkurent onoj Nixovoj od malo pre. Jaoj. Znači, jaoj. Pogledajte vi to. Ima ove kombinacije i šimerastih i mat. I stvarno su sve divne boje, u smislu sve su one koje bih ja stvarno i nosila. Ova i ona plava od malo pre su 1380, znači 1400, a ova od brdo dosta boja 45 je 1630, znači za 200-300 dinara više. Šta znam? Eto, zato je na listi možda, zato što ne mogu da se odlučim koja je divnija, znači sve su divne, boje su taman divni, sve su prelepe koje bih ja koristila, s tim što ova, vidite, jeste plava, ali ima i ovu neku ljubičasto tegec, isto ova je možda malo više na ljubičasto i ove ostale plave, dobro, ima i srebrna kome treba. Nije mi neophodna, zato što imam onu malu sa AliExpressa od 9 boja koja je bukvalno ovolika u malom, znači njena minijatura, jer je savršena i divna. I onda sad baš da dajem novac, nije problem, nego hoću da kažem, ako nešto imam isto, onda ne moram. Zato možda se dvoumim između ova ljubičasta. Ili ovo. I konačno za kraj, lista proizvoda koje ću da kupim. Znači, rešila sam. Skoro 100% kupujem, mislim skoro 100% mogu da garantujem da ću da kupim, valjda neće nešto da iskrsne, ne bi trebalo. Imala sam dovoljno šampona. Sećate se u prošlom ovom videu, kupit ću možda neću, rekla sam da ću sigurno da kupim Himalaja šampon. Neki, bilo koji bude na akciji, međutim, nešto i zaboravih, pravo da vam kažem, a i nešto, videla bih ja da je to bilo na akciji, međutim mislim da nije umeđu vremenu. I također umeđu vremenu sam jedan šampon dala majci, tako da, evo, dobre, zgodne prilike izgovora da kupim još jedan, pošto mi sad, jel te, fali. Jedan će sigurno biti Gliss zeleni, nova kolekcija, skoro izašla, bukvalno skoro. Ovo je neki Biotech Restore, šampon obogaćen kompleksom biljnih matičnih ćelija i ružinom vodicom za oštećenu lomljivu kosu. Za kakvu god, ja to u suštini ne pratim, gledam da li mi se sviđa miris i malo nekad ambalaža, šta da radim. Dakle, Gliss Biotech Restore bit će kupljen zato što sam spala na jedan jedini šampon, tako da imam dobar izgovor da ga kupim. Onda imam još jedan šampon, samo trenutak, a to je ovaj. Verujem da smo svi imali i svi da znamo onu kolekciju sa kakao puterom. Znate, onaj veliki puter za telo, lice, za sve, neki univerzalni, ogroman, 400 ml. Iz iste te neke kolekcije, mada ovo piše da je sa kokosovim uljem, mislim, meni kokos kakao, meni to slično mnogo miriše, a obožavam. Tako da ovaj šampon će skoro 100% takođe biti kupljen. 400 ml ima, ogroman, veliki. Kaže da je restoring, dakle za obnavljanje kose. 400 ml sa uljem, pa ajde da ga probamo, bit će strava ukoliko ne otežava kosu, a neguje je. I kad smo već kod Avona, dolazimo i do jedne maskare koju ću da kupim i verovali ili ne, dakle, gledala sam 10 puta, proveravala, nemoj slučajno da je vodootporna. Dakle, vodootporna mi je došla dovde. Ne mogu ja sa onim uljem previše, to meni petljancije. Inače, ulju svaka čast kad uspe onu vodootpornu maskaru da skine, konkretno onu Trendy Tap, ali svejedno bilo koju. Ova, Bogu hvala, ne piše da je vodootporna. I valjda i nije, a nije sad ni da mi je neophodno, imam jednu Maybelline i takođe jednu koju su mi poslali iz Kanade, koja nemamo je mi ovde, neka sa crvenom onako bočicom. I nije vodootporna, tako da ću nju koristiti, ali hajde da kažem, sad je dobra onako prilika, videla sam je da je na nekom prilično dobrom sniženju na Limundu, pa ću skoro sigurno da izlicitiram, mislim, naoštrila sam se. Evo je kako izgleda, to je ona.
lepa jedna ambalaža, mogu reći, onako dosta podsjeća na Anastasia Beverly Hills iz nekog razloga, ne znam što. Mislim, gledala sam ja tamo malo izbliza, sad ne mogu da se setim, da, ovu sliku sam videla. Da, gledajte. Vidite ovaj znak, meni to baš dosta podsjeća na Anastasia Beverly Hills iz nekog razloga. Nikad nisam ništa imala od nje, nisam držala u ruci, ali kao me podsjeća, nema veze. Deluje fina četkica, pa ništa specijalno, ali ako bude, kaže da je extra black i to je to što mi treba i da nije vodootporna, bože sačuvaj, dovoljno mi je vodootporni za vijek i vijekov, nego da mi nastavimo dalje. Meduza. Da li vi znate, da li ste čuli nešto o Meduza šminki? Ovo je turska kozmetika ili brand. Kaže šta? Day Long Lip Color Kiss Proof. Ovo je sa sajta Online Kozmetika i košta 277,5 dinara. Ja sam je videla ovde negde kod mene u lokalnoj prodavničici koja je za kao mini supermarket i videh da imaju i senke i maskare i tako to. Ja ću za početak da kupim sigurno, znači mogu da garantujem da ću kupiti ovaj jedan, naročito broj 10. Boja je, znači, ja mislim dupe za ne znam sad koji tačno iz NYX-a, ali ona jedna hladna, sivo, brown, mov, ledena nijansa. Neću da garantujem, ali boga mi možda malo i lepša od Golden Rose broja 10, znači naravno da vidimo prvo kako mi stoji, pa vidjet ćemo, ali tamo u toj prodavničici nije više od 250 dinara, možda nešto 230 neki dinar, sigurno ću kupiti, znači 100%, gledajte kako sam bila disciplinovana, znači ušla sam, ošacovala, bacila pogled, dobro, ta boja je bolja od ova, i broj 10, rešeno je, ali nisam kupila, znači rekla sam mora da prenoći, kad je prenoćilo, evo me sad garantujem da ću da kupim. To je to. I imam još, čini mi se, jednu stvarčicu što se tiče šminke, a onda ćemo da pređemo na jednu stvarčicu koja se tiče mode, jer smo obećali. Ovo je You Can Be paleta senki koja se zove Fruit Pie Filling. You Can Be je oduvao, do duše, malte ne kao i uvek, nije ništa čudno. Gledajte vi tu divnu paletu. Gledala sam svočeve takođe, znate uživo snime video bez nekih onih aplikacija, filtera ili već čega. A osim te, ja neću moći da se odlučim, odnosno morat ću verovatno, da se odlučim između nje i ove. A ova se valjda zove Spotlight. Gledajte koliko je to divna boja. Stavila sam u listu proizvoda koje ću da kupim i skoro da je sigurno da ću kupiti jednu od ove dve. Možda mi je malo više draža ova Fruit Pie Filling, jel te, ona prva, ova, možda, ali dobro ću da razmislim, znači dobro ću da razmislim. Divne su sve boje, vidite kako su hladne, znači meni hladne boje mnogo dobro stoje, to jest ja mislim da mi stoje, više nego tople, naročito na usnama. A za kraj imam da vam pokažem ono što se tiče mode, to je ova jaknica. Ko nije video onaj neki live bio je na Instagramu, mislim nebitno nego kažem, tamo smo je videli, znači baš onako besna i moderna, ona je već očigledno okupljena, nego ja dok snimim ovaj video prođe vreme, evo da vam je pokažem, baš je onako besna, mislim, besna, moderna, a lepo stoji jer je onako malo kao vidite, blago strukirana, pozadi isto tako, mislim, zmija, jel te? Ali sad je moderna i onda ne deluje toliko kič, mislim, uopšte ne deluje kič, deluje besno. I šta znam, šta je bitno ovde? Bitno da imate jača malo ramena, jer tako dobro stoje tad ovakve jaknice. Znači, može naravno i da se zakopča, ali ja, otkud znam, mislim, ne bih sad, lepa je za ovo prelazno vreme. Fino, ono sve, kako da kažem, moderno. Kupljena u Calliope, imate i ovde, da malo raširite.
Calliope, to je neka nova kolekcija bila, i koštala je nešto 6 i nešto, ali je, valjda, jel te, imala sam sreće pa sam naišla tog dana na nekom sniženju, bila 3.200, tako nešto, ali ako kupite još dva artikla iz te snižene kolekcije, dobijete valjda još 30% popusta. Mislim, strava. Gledajte. Calliope. Da. Ovo je S veličina. I čudilo me u stvari da je ostala, jer obično S se razgrabi ukoliko odmah. Hvala što ste bili do kraja videa. Kako vam se čine ovi proizvodi? Imate predlog za neki nov koji ja nisam spomenula da ste čuli da izlazi i da ga treba probati? Pišite mi. Vi ste mi pisali za onaj Avon Power Stay puder. Ja ga sad, eto, mogla sam da ga stavim u ovu listu, neću kupiti samo zato što imam, eto, bukvalno zalihe. Onog Oriflame-ovog Everlasting, koji je divan i meni odgovara i verovatno neću skoro da ga promenim. Eto, prosto, to je to. Hvala što ste bili do kraja, vidimo se i na Instagramu, uživajte,